10 godina, urbano i autentično, Luna Radio 91,2. Dobar dan i dobrodošli u još jedno druženje na 91,2 Manic FM Stereo. Dobrodošli u Branik. Bolje se čuje kad se uključi mikrofon. Danas ćemo da idemo u lov. Idemo u lov, danas delimo mountain bike. I za vas, mountain bike. Znači, ne delimo mountain bike, Branko kaže da je on vozio. Nema više. To si ti polomio, dečko. Ne, moram da priznam jedan stvarno svemirski mountain bike koji ima čak i one okruge amortizere, neka ludila, Shimano menjač. Odličan jedan mountain bike, to danas delimo. Samo ako imate nalepnicu, Luna Radio ovde najboljih uvek nešto novo, istaknuto na vidnom mestu na vašem automobilu. I ako slušate Luna Radio na 91.2, a danas vas pronađemo, dobijate na licu mesta mountain bike. Pričam ovde sa ovim kamermanom. Sa kamerom, vidi Sony. Vidi je Sony. Imam ja nešto da kažem za taj dnevnik. Čekaj, mi Srbi, viljuškama, boc, boc. Ajde, Branko, danas lov, evo, televizijska ekipa je već ovde, gledali ste juče u 3:30, mi izlazimo za koliko? Pola sata. Ajde. Ajde, ovo bi da nešto... Jel' ipu kreće? Ajde. Da vidim nešto radim. Ajde, probaj. A što se ne ovdje? Vidi, molim te kako se radim. Čeka. Tri. Da čekaj to. Tri, čovjek. Još jedno. Četiri. Tipo da? Četiri, nalepi. Čovjek ima, ali... Neću te... Ajmo ga još jedan iza njega. Mi nikomu, molim te. Danas ćemo drugačije da sigramo. Nalazimo se u prodajnom prostoru naših sponzora, Autocentar Takovo je u pitanju, dakle sponzor Branika od ove nedelje, a ovde možete naći recimo sve vrste traktora, vidite, priključnih mašina, tu su silo kombajni, silo sečke, tanjirače za 12 osoba, čerupač pilića i ostale stvari koje trebaju, jeli, na piliće, pa tiči grip, sad trebaju čerupači pilića. Možete kupiti ovde i Juga, Skalu, Floridu, Ladu, a kažu uskoro će biti i novi Fiat Zastava model, kako su već krstili Zastava 10. Idemo dalje. Evo nas, pored reke Đetinje, kod stare pošte, odnosno nove pošte, u preduzeću DO AS Auto Start, naši redovnici. Da li se slušamo? Čuješ kako odjekuje? Jel čuješ? Slušaš se Luna redovno? Normalna stvar. Ako se nismo čuli, znači radi se obuka vozača za B, C, D i E kategoriju, osiguranje i prevod vozila. Osiguranje i umeđu vremenu što radimo u slobodno vreme, ajde ti znam. Jurimo đake. Juri to đake. A karate, borilačke veštine, to? Pa dobro, da. I to ima i to, ali to sad nije... To je večernji termin. Da, da. Slušat ćete Lunu i dalje. Može, ajde, evo ide. Evo ide. Sada kaže, Branko, čuješ li me, druže? Ovaj naš kolega Nikola proziva narod po gradu kao ono, znaš, Ford Tabanus, a on je još gori od njih. Pa nemaš ni položen vozački, ni automobil. Šta pričaš? Ali zato da te upoznam sa tvojim budućim instruktorom, Nikola. Jesam dobio. Ne, nemojte me zezat. To je Desimir, tvoj budući instruktor. Ha, je, dobio sam, ne mogu da veru. Znači, to je bilo iznenađenje koje ste mi spremali. Autoškola. Sam dobio nešto. Molim. Što da je likvidiran, dobio sam upravo vozački ispit. Dobio sam na poklon vozački ispit. To je bukvalno firme.
Od preduzeće. Da ne mučiš ovaj narod, slušao te kako nemaš šta da voziš, nemaš položaj vozački. Sada ćeš. Aj, ne mogu da verujem, Ko mi je ovo poklonio? Direktor. Direktor, da, rekao mi je valjda šta ima unutra. Čekaj, ja to proverim. Prvo, ko zna šta ste zapakovali unutra, prvo aprilska šala, čekaj. Ali imamo dobro s ulicom, moram. Pa dobro, za to poru ne može da stane u toku. Kaže, lagajno da ti ispričujem. Da, je, pa ko? Ej, ja, nekoga nešto da dobije. Hvala, hvala Radio Luni, hvala direktora naručno, direktorci. A još kola, direktore, kola mi sad hvala. Direktore, može ova Dačija, 100 eura rata, može da direktora svi se zavlja. Aj, gazdarice, baš si me ganula, gazdarice, pa nisam očkivo. Pa što mi je neprijatno, ja njima nisam ništa uzeo. Imamo kablo dovoljno. Ajde, idemo dalje, krećemo. Idemo i dalje u lov. Hvala, instruktore, vidimo se. Dakle, dobio sam vozački ispit od moje preduzeće, lepo od preduzeće. Idemo u lov. Evo je nagrada ovde, malo je poborena trenutno. Ali vjerujemo da će budući vlasnik to dobro paziti i sice nam vozeti, jeli u zdravom telu zdrav duh, ponekad bolestan bruh. Ajde da vidimo kome ćemo da damo ovo. Vatići! Ovo će meni direktor da kuh, vidi ga, Range Rover. Obećao je. Freelander, može. Evo ovako, ušli smo u Batiće, malo sam se deranđao. Nisu Batići tu. Ajde, otišli na more, zato smo ovako dočekani. A sada idemo, radimo upad na televiziju 5. Sale, sad smo 10 minuta da ćemo sada im upadati, da vidimo šta oni radi gore na petar. Televizor 5. Evo je upad na televiziju 5. Slađa, radi kulturu na televiziji 5. Idemo dalje. Jesi dobro? Darko. Ovog čoveka morate da upoznate. Dobar dan. Šta se radi čovjek? Radiš. Ovo je čovjek koji je montirao našu prvu emisiju. Gospodin Srđan Dragojević. Režiser Srđan Dragojević. Šta praviš sad? Borović Auto. Borović Auto, još jedan od zajedničkih komitenata. Udoživljaj me malo tretirati, nemam te što drugo radim. Ili Juri, neko nema ti nagradu. Moram ja ovo, neko na školu. Šta tu? Ima školu. Koliko ima školu? Ja sam dobio vozački ispit, malo da bi. Dobio sam na poklon. A valjilo bi dobio nagradu kola, pa onda... Tražio sam ja ovaj Zborović auto gore da nam daju Dači. Može i Dači. Ajde, ostavljajte u tvojim problemima. Bilo je, to je Srđa. Evo ga Darko, koprodukcija ovog lova je Radio Luna i Televizija 5. Naravno. Kako je prošao što se tiče gledalaca Televizije 5 i snimali reakcije prvi lov? Odlično. Zvali tražiš repizu? Ono što tržište traži, to treba i da radi. Tako da ćemo i buduće raditi. I buduće. Ali, još bolje, još više, još kvalitetno. Ima li mene tu? Naravno. Ima me. Počinje se iz ljubavi, završava... Iz ljubavi prema novcu. Bez ljubavi. Prema novcu. Bio je to Darko. Idemo dalje, ima li još koga na ovom televizoru ovdje? Ko je ovo? Vete lovci. Kako je? Evo ti na ovo. Hvala. Šta radite? Gledamo i ova. I ova? I ovo je šta radi divan lik. Znam ga.